ti neki način ono kao masturbiraš ono tim pesmama i kao trošiš sa ljudima vreme ono svojim masturbatornim zajebancijama, znaš, kao možeš uzduša pričaš to ono zaista onako posvećeno, kao ono, ozbiljno ono, znaš. Ali dobro, ovaj, u svakom slučaju, a javit će ti se ono za sutra uveče. Ovi, kao možda ću gledam Harry Pottera, zjebam se. Ali možemo da napravimo neki maraton, da, sa Potterom ili sa Lotrom, ono, to ne bilo vaša ideja, ali si Nikolu fascinirao pričom o kućama, o Slytherin kućama, znaš. To je neko upoš mi Slytherin o kućama, o Harry Potteru, znaš. Ali i dalje nisam skonto kako je Čičovački, da li Ravenclaw, gde si ga stavio, jebate, to moram da razmislim.